Evo, zajedno smo uradili i tvoje prvo kolo, koje je zaista dobro prošlo. Možete nam reći malo više o tome, evo, prvi put zvanično gostuješ u emisiji kao gost. Znači, prvi put i pričaš, stalno sviraš. Pa, Mar, ovo je moje prvo kolo koje sam uradio. Nadam se da će, ako Bog da, biti još, hoće, garantujem. Kako da objasnim, kući često dok vježbam, 1000 ideja prolazi kroz glavu, pa mi je nekad žao što ne snimam to. I eto, jednog dana, ja mislim, baš je bilo ono vani ružno vrijeme, nisam nigdje mogao da izlazim. Hajde ono, malo pomalo, jedan dio, pa ispravi ovako, pa ispravi onako i napravim ga nekako uz još neke korekcije i snimim. Ono što je fascinantno, evo nama mladima, jeste na društvenim mrežama, svi ste podržavali, svi stavljali tvoje kolo i kako treniraju u teretani, i kako voze auto, i kako rade poslove koji su neobični za kolo, ali naravno mladi te podržavaju. Pa nek uživaju, treba je malo u pravoj muzici uživati, jer ona danas je zavladalo svašta loše.